Komedija Advokado. Sudija, mene stalno prekida. Halo, ne mogu sad da razgovaram na suđenju. Izvinjavam se, časti sudu. Mama mi nije dobra. Jel? Ali sa njom su baka i tetka, tako da će biti u redu. Alo, Brano, gde si, Beli? Zaviša Trulić Beli, tvoj najbolji drug. Zašto ga uvek zoveš kad sam na suđenju, kretem jedan? Jel, šta ti misliš da svi ostali na ovom svetu vole to što rade? Samo ti, jadan, patiš tamo u toj sudnici. Majka, on ima toliko talenta. Kokoš ipak. Evo, recimo za glumu. Ćuti, bre. Bre, kini malo. Nemoš, bre, da se jede od tebe. Brano, prijavio sam te na audiciju. Kakvu, bre, audiciju? Pa ovo za film. Nemoj, Beli, to da mi radiš, molim te. Kakve ja veze s glumom imam? Pa ja o tome ne znam ništa. U glavnim ulogama Ljubomir Bandović, Nikola Pejaković, Mirjana Karanović. Mene nikada nećete uhvatiti, zato što sam ja suki. Jasna Đuričić, Branka Katić i naša Mira Banjac. Advokado. Beli, ne briši sline u moj tepih, polomit ću ti prstiće.